Bio. Ja, mi sada pričamo o vrućinama koje su za nama, jer su one donele najezdu stršljenova, a upad stršljena može biti opasan zaista po život. Ovo nije sad šegačenje. Netačne informacije pojedinih medija da je zabranjeno ubijati stršljenove. Ipak, to nemojte pokušavati, može biti zaista opasno po vas. U susret stršljenovima jutro se otišao naš Cagić. Stršljen je najveći insekt iz porodice osa, može dostići veličinu i do 5 cm. Ubod je veoma bolan, pošto stršljen ispušta veću količinu otrova nego obična osa, a naročito je opasan za alergične osobe. Posledice mogu biti fatalne, naročito ako više stršljena ubode osobu, naročito blizu ili u glavu, s obzirom da dolazi do oticanja i moći do gušenja. Na mesto uboda treba staviti hladan oblog i čak i ako niste alergični, treba se što pre obratiti lekaru. Međutim, pravo neprijateljstvo vlada između stršljenova i pčela. Stršljenovi napadaju pčele, a lako se uvuku i u košnicu i naprave haos. Međutim, ni pčele nisu naivne. Stršljena kuđe u košnicu, pčele ga uklupčaju i svojom temperaturom one ga unište i balsamuju i on ostaje u košnici, pošto ne mogu da ga izbace u tom slučaju. Ali da ne bi ulazili u košnice, pčelar sam treba da uradi leta da budu 6 mm visine. Onda u tom slučaju stršlja ne može da uđe i može samo ispred košnice u letu da hvata pčelu i nosi je u gnezdo i hrani svoje mlade. Sredstvo kojim pčelari likvidiraju stršljenove je zamka. Ona se pravi tako što se u bocu sipa nešto šećera i prelije vodom, pa se preko tog rastvora nalije pivo. Stršljenovi tome ne mogu da odole, pa uđu u zamku iz koje za njih nema izlaza. Jako je bitno da pivo bude, da tekućina bude do suženja. Kada se napuni flaša, možda bude tu i po 150-200 stršljenova, nivo vode se poveća samo za neki pola santimetra do 1 santimetar. Ukoliko u okolini svoga doma primetite leglo stršljenova, nemojte dirati leglo niti ubijati stršljenove. To nije, kako su neki mediji objavili, zakonom zabranjeno, ali može biti opasan poduhvat. Zato pozovite one koji će leglo bezbedno ukloniti. Naša ekipa će izaći na teren, proceniti o čemu se radi i koliko je komplikovano ukloniti bezbedno gnezdo stršljenova. Uklanjanje legla platit ćete oko 4.500 dinara. Beogradsko udruženje pčelara to radi besplatno, ali ćete možda morati da čekate dok dođete na red.